mnogo ljudi gradske svesti, oni misle da sve što dolazi sa zapada da je super. Nije super. Uzmite ono sa zapada što je dobro. Ono što kvari tvoju porodicu i tvoju veru i svoje, nemoj da uzmeš. Znači, ide sporo, ali sada, eto, da prosto vam optimizam neki ulijem, sada se mnogo lepo otvara. Sada odjednom me svi čuju i svi vide da nam ništa neće vredeti, ni naši kapitali, ni naši novci, ni naši automobili, ni naše tri kuće, ni imanje, ako nemamo potomstvo koje ostavljamo da je pošteno, da je vredno, čestito, da je na vrlinskom putu, a mi toga sve manje vidimo, nažalost. Ja moram biti duboko iskrena, to deluje nekada malo surovo, ali bolje je reći istinu, jer uvek se mi nekako uljuljkujemo pa kažemo, pa nije moje baš tako. A kad ostanemo sami, onda kažemo, pa Boga mi jest. Dakle, od malog zla može samo da se stvori veće zlo. Ali pošto su nam ruke vezane i ne možemo sada se vraćamo na štap, šta nam ostaje? Ostaje nam na sivom krugu verbalizam. Verbalizam je za mene od svih plišanih modela najnemoralniji vaspitni oblik. Sad vi kažete, kako Milice, kako najnemoralniji? Pa znate zašto je najnemoralniji? Zato što vi, mi, ja ne grdim roditelje, mi smo prevareni, to je činjenica i to stojim, to ću da kažem svuda, javno. Dakle, mi u neznanju vaspitavamo dete nemoralno. Nemoralno je kad nekoga tučete. Nemoralno je kad vršite nasilje na njim, bilo koje vrste, plišano ili fizičko. Nemoralno je kad ga mitite, podkupljujete, jer tu je koren korupcije, mita i prostitucije. Ako neko može da proda želudac u trećoj godini, zato da bi dobio kinder jaje, a da pojede ono što mu se uopšte ne sviđa ili ne treba njegovom želucu, onda očekujte da će u 15. prodati možda telo. Tu je problem. Tu su početak mita korupcije. Kada vi vidite da ste vi u neznanju upotrebili ova tri modela i stvorili sijaset posljedica koje su fatalne za sve nas, naročito za decu i za našu budućnost, i onda ulazite u vaspitni model koji Zapad jako ceni, jest, to je verbalizam. Pazite kad kažete, što na verbalizmu sve počiva? Latinska reč verbum. Verbum je reč. Pazite, imate demokratiju. Kakva je ovo demokratija? Parlamentarna demokratija. Parlare, na italijanskom, govoriti. Verbum, reč. Samo se priča. Nema ništa se sprovodi u delo. Svi zakoni koji se usvoje ne mogu da pređu u praksu. Prosto ne mogu. Kako ćete vi da stvorite zakon protiv mita i korupcije, a ovde negujete decu koja su pohlepna i to, pa stižu nove generacije koje će biti još gore. Znači, ne može da se pretvori to u reči. O kojoj demokratiji ja sanjam? Ja sanjam o stvaralačkoj demokratiji. O radnoj demokratiji, kako moj profesor kaže. Kada vi možete reči da pretvarate u dela. Pa znate kad je Isus govorio svojim učenicima, pa kaže, ako moje reči ne pretvarate u dela, onda ste kao lude koje grade kuću na pesku. To svako zna ko je čitao Evanđelje. Znači, šta je sa to? Pa zar nije ovo isto u 21. veku? Samo pričamo, majke pričaju deci. Sine, nije lepo da si lenj. A ona i dalje sprema njegovu sobu, i dalje mu šeta kuća i tako dalje. Pa sine, nije lepo da si pohlepan, juče sam ti kupila jednu igračku, pa ti sad opet tražiš drugu. Pa kako, pa on ne razume, jer on svaki dan dobije po pet igračaka da bi pojeo, da bi nešto uradio i tako dalje. Znači, šta je verbalizam? Zašto je nemoralan? Zato što ne otklanjamo uzroke koji stvaraju nemoralne uslove i posljedice proti koji se mi borimo, a onda mi samo pričamo. I onda deca kažu, mama, nemoj da me smaraš, molim te. On ne kaže nemoj da me umaraš. Umoriti je mnogo lep glagol. Umoriti, umorio sam se, lečiću, ospavaću i odmoriću se. Ali kada ti mene smaraš, kada me, kako oni kažu, sve je smor, kada me smaraš, smarati je nešto sasvim drugo. Smoriti znači neka guka iz nekih krug iz kojeg nema izlaza. I naša deca su smorena.
I naša deca će vrlo brzo, isto će im se desiti što i sa slovenačkom decom, otići u depresiju. Ja uvek kažem, sad sam bila na Novosadskoj televiziji, dala sam primer. Koja je razlika između naše dece, zemalja u razvoju, i dece koje sam ja videla na zapadu, od Slovenije, Holandije i Nemačke? Razlika je poprilična. Oni su već stigli korak dalje i već su im deca otišla u depresiju, beželjna i bezvoljna. Beželjna i bezvoljna. Kakvo je to božansko biće koje sa 16 godina nema ni želju, ni volju, a nema ni znanje kako bi se izvuklo? Koji je to put? Pa to je put u depresiju. Slovenački psihijatar Ziherl, koji je verovatno prepisao to negde iz američkih knjiga, kaže, mi smo sada u dobu, trenutno ovih 5-6 godina, u dobu depresije. Izbilja kad čujete depresija ekonomska, depresija duhovna, svi smo u depresiji, deca naročito, ništa ih ne interesuje, pa to nije dobro za čoveka, to nije dobro za naše potomke. Dakle, koja je razlika između nas i njih? Mi smo još, naša deca su još živa. Ja kad uđem u vrtiće i kad čujem kako deca viču, ja ne kažem, ja tražim bezobrazno dete, ja tražim živahno dete. Ne može dete koje vi pustite u vrtić prvi razred, drugi razred, treći i tako dalje u školi, da očekujete da bude mirno, tiho. Ne treba da bude nevaspitano. A znate kako izgledaju deca koje ja vidim tamo, u razvijenom svetu? Tiha, mirna. Samo gledaju. I samo čekaju kad će da se priključe na kompjuter. Kao na drogu. Pitanje je da li ih sad interesuje kompjuter. E pa zato treba, moji Valjevci, da žurimo. Ne samo ovo predavanje da odslušamo, pa da budemo verbalisti, nego da odmah gledamo šta možemo da primenimo u svojoj porodici, ako nemamo svoju, da vidimo komšinsko dete kako je. Da pomažemo jedni drugima. A verujte mi, zakonitost, jer sam mnogo, mnogo imala edukacija, između 3 meseca do najviše godinu dana potpuno možete da pomognete i osmaku i sedmaku i ovome što je zavisno od kompjutera i tako dalje, da vam ne pričam, jer deca vapiju za promenama, deci je jako teško. Ako ste sad razumeli da verbalizam nije dobar, prezaštićivanje nije dobro, pozitivno uslovljavanje i tako dalje, šta je na poslednjem krugu vam je televizor? Šta će to dete koje je tako kako smo ga stvorili kao posledicu, šta mislite šta će da bira na televiziji? Pa ne mislite valjda da će da kaže, mama, ja sam slušao Mokrančevu rukovet. Pa neće, to je harmonija. On će da kaže, ja gledam pucačine, bre čoveče, ceo dan, 8 sati, mama na poslu, ja ubijam, treskam, lupam, seks, nasilje, reklame, porno filmova koliko hoćeš. Pa zašto? To svi ljudi pametni znaju. Duhovno privlači ono na kom si nivou. Znači, duhovno privlači duhovno. A pošto smo mi ubili klicu duhovnosti i ljubavi u našoj deci, oni ne mogu da traže to. Duhovno slično privlači slično. To je zakonitost duhovnog rasta. Onda mi se vrlo često, onda vam je jasno, neću o televizoru da pričam. I onda mi je smešno kada sam posle 8 godina velikog, velikog misionaranja po Srbiji i bezbroj televizijskih emisija sam napravila, svuda su me primali i ove lokalne televizije dok nije bilo ove radiodifuzije toga, pa su mi ovi urednici televizijskih emisija govorili, dajte Milice, pričajte više, da ne treba, žena mi ceo dan gleda one španske serije, to beše tamo 2004. treće, ne stigne ni da mi skuva ručak, a ona baba mi ima 2 čira na želucu, a onda u stanovima ja kažem, pa ima čir u želucu, ili brine za 6 serija, ovo ga ubili, ovaj se nije oženio, ovaj izgubio bogatstvo, pa normalno da brine, ne brine ona što nema hleba. Znači, a onda ona i tamo šapuće pa viče, dajte malo više pričajte o tome. I ja tako 8 godina pričam u kući televizijskoj protiv kuće televizijske, i oni mi aplaudiraju. Da bi...